dobrodošli na još jednu studentsku konferenciju. Ovaj put povod je premijera opere Čarobnog rula, opera Amadeusa Mozarta, u režiji Ksenije Krnajski, koja nas je već prethodni put obradovala svojom režijskom postavkom Omnibus opere. Ovaj put je u pitanju jedna pođe intrigantna režijska zamisao, o kojoj će vam naravno Ksenija mnogo više pričati. Sa nama su danas sa Ksenijom desne strane, naravno dirigent Miki Cvjetić, potom Sanja Mikitišin, koja je u ulozi narratora, a uz nju u istoj ulozi, ali ne istog dana u izvođenju, jeste Milan Kurković. Tako imamo dva narratora koja takođe će dobiti objašnjenje zbog čega dva narratora i zbog čega ne u istom izvođenju. Dalje sa nama su solisti opera Srpskog narodnog pozorišta, pa krenemo redom, to je Darija Izmić, Danijela Ivanović, Jelena Končar, kraj mene Vladimir Zoljan. Učesnici hora, takođe Stefan Nikolić, tako, učenici srednje muzičke škole Isidor Bajić, naravno tu je i Ivo Sinožik i upravnik Srpskog narodnog pozorišta Aleksandar Vosavljević. Ja ću vam sada prepustiti reč. Hvala lepo. Hvala vam. Dobar dan i dobrodošli na ovu konferenciju za štampu. Evo, učestvalo se viđamo jer imamo premijere i ponovit ću ono što sam rekao juče. Dakle, uprko svemu ne odustajemo od pravljenja predstava. Nekako smatramo da ako već u nazivu ove ustanove postoji reč pozorište, onda je valjda logično da se bavimo pozorištem, a sve ostalo da pokušamo da god je to moguće da stavimo po strani, da ostavimo po strani i da radimo ono za što nismo plaćeni ili što plaćeni mizerno, ali da radimo ono što volimo i ono što želimo i zbog čega smo se opredelili da se bavimo ovim poslom. Čarobna frula je lebdela na Srpskim narodnim pozorištem da ja znam poslednjih 4, 5, 6 godina. Lebdeo je taj naslov i menjali su se direktori opere. Svaki put je malo falilo da stavimo to konačno na repertoar, mada moramo odmah da vam kažem da je ideja bila, seća se vrlo, možda veši dušu, možda ne bila ideja prvobitno, ali ja je pametan kao njegovu ideju. Branislav Jatić je imao želju da Čarobnu frulu postavimo u dve verzije, kao predstavu za odrasle i kao predstavu za decu. Naravno, za decu bi bila izvođena skraćena verzija, a za odrasle bi bila izvođena Čarobna frula u punom obimu. E, možete postaviti zbog čega to nismo radili, jer ako radite jedno takvo delo, kako je Čarobna frula, to je nastup koji odzvanja na specifičan način u svetu ljubitelja operske umetnosti i muzike uopšte, pa još radite u pozorištu, kako je Srpsko narodno pozorište, onda ili to radite punim kapacitetom, ili ne radite. I suočeni s tom dilemom, mi smo stalno Čarobnu frulu gurali pod tepih, a onda je došla na mesto direktora opere Ira Prodanov-Krajišnik i ona je jedna jako fragilna žena, ali stvari ume da gura kao tank. I ona je svojom tankovskom energijom gurala ovaj projekat. I od početka je insistirala na tome da ne radimo dve verzije, nego da radimo jednu verziju, da radimo verziju za decu, da se fokusiramo na to, jer shvatila da mi muškarci, kada razmišljamo, rasplinjamo se, a žene imaju tu sposobnost da se fokusiraju na jednu stvar i onda kada se odluče da je rade, kada prelome nešto u sebi, onda guraju do kraja. Tako je Ira ovaj projekat izgurala, iako više nije direktor opere, i ove predstave danas ne bi bilo da nju nije osmislila i producentski gurala Ira Prodanov-Krajišnik. Žao mi je što ona nije danas s nama, žao mi je što ona nije u operi, jer ćemo svi mi, a opera posebno, osetiti
nedostatke te vrste energije i fokusiranosti, pažnje i brige za neke projekte koji će uslediti. E sad, šta smo mi hteli čarobnom frulom, skraćenom verzijom, namenjenom verziji koja je namenjena deci? Hteli smo da s jedne strane iskažemo ogromno poštovanje, što je već kad se izgovara bez veze, pogotovo kad ja izgovaram, ogromno poštovanje prema Mozartu. Želili smo da ponovo uvedemo Mozarta u ovu kuću i da tu čarobnu muziku publika čuje sa ove scene. Gotovo da je svaka arija iz ove opere hit. I gotovo da je svaka arija nešto što i ovi sa najlon pijace, kad menjaju stanice na ovim malim radio aparatima, pa nalete na to, prvi mak se zbune, onda prepoznaju, ne znaju oni da je to čarobna frula, ne znaju oni da je to Mozart, ali ostave na toj frekvenciji da oslušaju to do kraja. Želili smo, dakle, da se Mozartova muzika čuje sa scene Srpskog narodnog pozorišta. Druga stvar. Želili smo da deci priuštimo nešto što ne mogu, sa čim ne mogu da se sretnu, gotovo nigde. Želili smo da im priuštimo Mozarta, da im pokažemo da je u državi koja je uspela da od svog parlamenta napravi reality show, koja je uspela da žutilom obesmisli novinarstvo, medije, da im pokažemo da postoji negde u toj istoj državi jedan kutak, istini za volju naš kutak je 24.000 kvadratnih metara, ali da im pokažemo da postoji kutak gde je moguće spasiti se od ovih stravičnih naslova kojima nas bombarduju svakodnevno, spasiti se od crtanih filmova koji više nisu kao što su bili nekoć, od novinarstva koje je svedeno na strip, ali ne strip umetnost koju ja veoma uvažavam, nego novinarstvo koje je svedeno na strip u najvulgarnijem smislu, da je moguće negde otkriti i kada ste mali, i kada odrastate, i kada formirate svoju ličnost, da je moguće negde sresti umetnost, i to ozbiljnu umetnost, i to onu najuzvišeniju, a to je opera, kao spoj muzike, glume, kao spoj pokreta, scenskog. Moguće je sve to doživjeti, a da pritom ne budete odvedeni u pozorište tako što će vas škola odvesti na radni zadatak da odradite radnu subotu, ili vas neće mama i tata voditi u obavezno tesnim cipelama i obavezno u nekom modelu koje vam smeta i koje vas ne vidi. Ne, moguće je doći u pozorište i doživjeti tu takvu veličanstvenu umetnost i sedeći na daskama, koje nekima život znače. Moguće je sedeti pored muzičara koji tu ne negde gore, ne negde sa strane, nego tu, pored vas, proizvodi tu muziku. Moguće je da pitnete solistu i onog koji peva. Da ne bi bilo baš preporučljivo. Da, bilo bi preporučljivo, jer to će se desiti i to treba da se desi. I to je sad već druga tema, zašto smo pozvali baš Kseniju Krnajski da to radi. Pozvali smo Kseniju Krnajski zbog njega ogromnog iskustva u radu sa glumcima, što se po njenom izgledu, ne bi mogu reći da je osoba sa velikim iskustvom, ali samo iskustvo koje je realizovano i stečeno, koje je ona stekla u Srpskom narodnom pozorištu, je nešto što je svakako poglavlje u njenoj biografiji, na što sam ja ponosan kao predstavnik Srpskog narodnog pozorišta. Dakle, nije nam bilo sve jedno ko će tako delo, tako zamišljeno da realizuje na sceni.
Bilo nam je važno da to bude osoba koja promišlja ono što je najbitnije u pozorištu. To je odnos između partnera na sceni i relacije koje se uspostavljaju između partnera s jedne strane i publike s druge strane. Ne bilo koje publike. Deci. Pre svega deci. Deci možete držati predavanje ili oni ste dosadni, a možete da im pokažete nešto lepo i da ih uvučete u nešto što pozorište jeste, a to je igra. I ako ih uvučete na pravi način u tu igru, onda će i partneri na sceni drugačije odnose da uspostavljaju između sebe i sve će drugačije da funkcioniše. U našoj kući i u ovoj zemlji problem operske režije je prilično veliki. I ono na što su naši pevači navikli jeste nešto od čega je Evropski teatar odustao pre 100 godina. Međutim, kada se pojavi Ozren Prohić, kada se pojavi Sonja Lukićević, kada se pojavi Ksenija Knajski u Omnibusu, odjednom vidite da ti ljudi koji su navikli na jedan metodološki sistem rada, odjednom su prijemčivi za nešto drugo. I hoće da se bave i tim nečim drugim. Znači da njihova svest nije borbina. Znači da njihova svest nije u kalupi. I to se pokazalo svaki put kada je došao neko ko ne pripada svetu isključivo operske režije. Naši pevači su reagovali uvek fantastično. I naš orkestar je reagovao uvek fantastično, iako ga vi najčešće ne vidite, jer se nalazi u takozvanoj orkestarskoj rubi. Ali se tu stvaraju te veze koje pokreću stvari napred. I vraćaju nas i učvršćuju nas u uverenju da opera jeste živa i tekako živa, da operom možemo da očaramo ne samo ljude koji dođu na operu za žmure i slušaju žmureći muziku i uživaju, nego i decu koja su, čak i kad biste im vezali oči, oni bi našli način da vire. Dakle, možete da očarate svakoga, ako ste dovoljno umetnik u sebi, ako imate dovoljno radoznalosti umetnički u sebi. Ova ekipa to svakako ima i Operi Srpskog narodnog pozorišta nije prvi put da radi ovakav projekat, ja sam već neke naveo, kao što je Karmen Burana, Mileva, Don Giovanni, evo, Omnibus opera i uopšte, kako da vam kažem, mene zanima što dva puta za redom Ksenija Kraljevski režira u operi. I treći put će, ako treba, jer nisu bitna imena, bitni su rezultati. I bitno je da li idemo napred ili stagniramo. Ako stagniramo u ovoj državi, u tranziciji koja traje od trenutka kad su nam javili da se Tito razboleo, ta tranzicija će nas samrsti. I mi to ne smemo da dozvolimo upravo radeći. Želim svima da se zahvali, izvinite što sam dugo govorio, ali mislim da je svaka reč bila pametna, ne zato što sam ja izgovorio, nego pametna zato što je važno da se čuje. Važno je da se čuje danas, kada je glavna vest koju nedeljama počinje televizijski dnevnik Eurosoft. To je glavna vest. U zemlji koja se raspada, u Evropi koja je pod izbeglicama, gde se čitavi sistemi vrednosti menjaju preko noći, mi danima imamo informaciju kako se osjeća osoba koja će da nas reprezentuje na Eurosongu. Mene ona ne reprezentuje. Mene reprezentuje kao građanin ove države čarobna frula u režiji Ksenije Knajske svojim divnim ansamblom. Ksenija, ja bih zamolio da se vi preuzmete reč i komandu i sve, vi ste rediteljka, vi imate sve. Hvala vam na lepim rečima, ja bih... Možete spustiti mikrofon, nije potrebno. Evo, hvala divno.
Ovaj, ja sam sad slovo na proviziju. Šta kažeš? Malo bliže se. Dobro. Evo. Pa, ja imam potrebu, hvala Saši naravno na ovim rečima i na poverenju i hvala Iri Prodanu koja je mene zajedno sa upravnikom zvala i sve to hvala. Ali ja imam nekako veću još potrebu da se zahvalim ljudima sa kojima radim, zato što neposredno, svakodnevno, ovo je neki drugi nivo komunikacije rada i on je uvek jako važan i na nekom metafizičkom nivou, ali ovo što sam ja poslednjih dana posebno nekako zadivljena i zbog čega sam ponosna i želim da kažem sad to danas, u ovom ansamblu u Čarobnoj fruli imamo toliko različitih ljudi, toliko različitih generacija i toliko različitih, na kraju krajeva, zanimanja. Jer je ansambl strašno veliki, duple su, ne samo izvođači kojih je od svake uloge duplo, nego svi ljudi koji rade na predstavi stvarno ovih poslednjih nedelja ozbiljno onako ginuli. To su ljudi koji se ne vide i o kojima se nikad niko zvanično ne zahvali. Ja imam potrebu sad pre premijere da im kažem svima u radionicama mnogo hvala i svim ovim ljudima koji su svaki dan sa mnom. Jako je naporno, znate, proći kroz nešto što treba da izgleda lako šareno. I trebalo je mnogo vremena da probamo da očistimo. Mozart je umirao kad je ovo pisao. To je njegova poslednja opera i ona jeste strašno poznata i jako zbudljiva i tako dalje, ali ja prosto ne mogu da zaboravim na činjenicu da je on umirao dok je ovo pisao. I njemu, kaže, nije ništa bilo unapred proračunato na papiru. To su bili delirium. I vi sad, kad slušate Čarobnu frulu, imate potpuno neverovatnih razlika u interpretaciji lika, u vođenju radnje, u orkestracijama, u svemu. I onda, kad pravite nešto što bi trebalo bude esencija toga, to mora bude taktilno i mudro. I zbog toga hvala svim ovim ljudima, zato što su neke stvari idu na intuiciju, a neke stvari idu na promišljanje. I ovi dani koji su sad, u kojima smo sad, su posebno osetljivi jer su svi naravno najnervozniji, a moraju da prođu kroz nešto što je promišljanje detalja, situacije i tako dalje, jer moramo da se odreknemo mnogo stvari, morali smo već u startu i Branislava Ilić koja je pisala scenariju za ovu priču je odradila lavovski posao, zato što je od nečega što je veliko, masonsko, bajkovito, društveno angažovan u tom trenutku, sa raznim moralističkim porukama koje danas možemo da dovedemo, pitanje svela na nešto što je bajka, jer je to ono što smo se dogovorili i onda smo probali da ispričamo kroz numere koje su bile kupljene zajedno sa autorskim pravima, to je skraćene dakle, verzije, da probamo da ispričamo priču. I zbog toga je strašno bilo dragoceno, ne samo Brankin rad na ovom projektu, nego i to što su Sanja i Jera nam se pridružili, jer su oni zapravo karike koje nedostaje kad probate da pravite kao da pravite top listu. Vi pravite top listu na osnovu nekog svog ukusa ili osjećaja ili teme, ali nešto mora bude leitmotiv. I u ovom smislu to su glumci su leitmotiv između onoga što je Mozart mislio muzički i onoga što je njegov libreto i njegovo, kako kažem, moralno poimanje sveta bilo. To su glumci, zapravo neko ko uveže nešto što je čista onirija, kao što je muzika, i nešto što je misao, što nama je bilo jako važno, pogotovo kad serviramo stvar deci koje su možda prvi put u pozorištu. Mislim, sve se zvuči jako ozbiljno, ali ću kažem samo da to nije tek tako i da mi još imamo posla i da ako neko od vas bude dolazio ovih dana na probe, da ne očekujete upakovanu svilenu bombonu, nadamo se njoj u subotu, ali do tada ćemo još lavovski da radimo i meni je još jednu stvar imam da potrebno da kažem pored ostalih zahvaljivanja. Nekako mi je super važno što imamo mlade ljude ovde sa nama, nekoliko njih. Neki su prvi put na sceni, neki su prvi put definitivno na konferenciji za štampu, neki će prvi put izaći pred publiku u subotu ili u ponedeljak. I to su naše vile, na primer, one su najmlađe i ono što je nekako bilo lepo, što ja mislim da ih je ansambl vrlo s ljubavlju prihvatio i sa nekim razumevanjem, što nije bilo nikakvih problema međuljudskih,
I Maja Andrić koji igra Papageno je takođe jako mlada, ja sam bila šokirana pre neki dan koliko. To, je, ovaj, to su oni uzrasti kad pomislite da to, da ti ljudi nisu punoletni, ja mi se ispostavi da ipak jesu. Ovaj, u svakom slučaju, još jednu stvar. Kad smo pravili podelu, ona se pravi, uglavnom je pravi dirigent i to su muzičke stvari, odnosno na glasove i tako dalje, onda se posle malo razgovara i tako neke stvari se eventualno promene, ali ja sam presrećna što imam ovaj, pevača sa kojima sam već radila. I zato što mislim, pored toga što mislim da su sjajni pevači, mislim da su sjajne glave i sjajni mozgovi i divne energije. I onda kad se podela napravila, kad sam shvatila da ću ponovno da radim i sa Darijom, i sa Danijelom, i sa Igorom, a da nam se onda još pridružuje Jelena Končara i Violeta Srećković, ja sam već bila ovaj, presrećna kao da s nekom familijom treba da radim. Tako da, ovaj, prosto jedan naporan, ali proces koji ipak, ko kažem, je važan i srčan sa svih strana i tako treba da bude zato što je namenjen specijalnim posebnim ljudima. Eto. Ja bih volela da svi koji imate bilo koga poznatog ili svoju ili tuđu decu da dovedete nekog zato što se svi sećamo svojih prvih predstava koje smo gledali u životu, mislim da je ovo dobra prilika da nekom bude prva. Hvala. Možda ne bi bilo loše da čujemo, ovaj, da napravimo, da idemo redosledom. Mikica Jevtić, maestro koji diriguje Čarobnom frulom i Mikice, vi ste mogli da mu se obrati. Hvala, Saša. Kao prvo, posle Ksenije, Saša je bilo teško govoriti. Uglavnom su sve skoro rekli. Evo samo još par momenta koji su čini mi se jako bitni. Ove godine kada cijel svet obeležava 225 godina od smrti Mozarta. Jako je dobro što upravo ove godine se dešava na premijera. Kao što Ksenija rekla, to je bila Mozartova posljednja opera kojom je on lično dirigovao na premijeri. Ne zato da nekih dva i nešto meseca posle premijere Mozart umro. Ali iz nekog drugog ugla, Mozart je bio jedno veliko dijete. I to se osjeća bukvalno u svakoj njegovoj noti koja je napisana. Naravno, i opera nije izuzetak. Puno vedrine, lepršavosti i lakoće, koja je naravno svojstvena njegovoj muzici. I ova je opera, sad mnogi će pomisliti da jeste primarno za decu, ali čini se da je to, kako kažu, uzrast od 7 do 77. Siguran sam da i odrasli koji budu gledali ovu našu predstavu će takođe uživati ništa manje nego deca. Zato što svako će negdje naći neku svoju poruku i razumeti na svoj način. Ja bih samo izrazio veliko zadovoljstvo i zahvalio se svim učesnicima. I moram samo da kažem još jedan moj lični utisak i zadovoljstvo što u ovoj predstavi imamo naratore. I iskreno se nadam da ovo nije posljednja predstava u kojoj će sarađivati opera i drama. Zato što imam utisak da svima ta saradnja prije. Evo, toliko. Pozivam da dođete da uživamo zajedno u toj Mozartovoj prelepoj muzici. Hvala. Pre nego što naravno glumci dođu do reči, a oni kad uđu reč, to traje. Šalim se. Možda bi bilo loše da čujemo iskustva pevača, solista, članova hora, koji su učestvovali u radu na ovom predstavu. Nemojte da vas prozivam, molim vas, nego da ću uperiti mikrofon u osobu. Ko je da rekao? Uloga kraljice noći jeste jedna od manjih tehnika. Uloga kolorativnog faha i kad se kaže čarobna frula, svi odmah idu na kraljicu noći. Ja moram reći da je meni ova druga premijera čarobne frule, to jest uloga kraljice noći. Prvi put sam je pevala 2004. godine u Beogradu, tačnije pre 12 godina. I tada sam bila jedina isto takođe kraljice noći. Mi sam imala alternaciju, ja to ta predstava uspešna je bila na repertoaru jednu dve sezone, jedna se da predstava sam odpevala i ja to posebno mi zadovoljstvo što ja to imam priliku da se konačno to postavi na sceni Srpskog narodnog pozorišta.
ja se radim sa premijeri i nadam se. Izvolite. Princeza Pamina. Iskreno, kad sam čula da ćemo raditi ovu operu, bilo mi jako drago što je to u stvari verzija za decu, jer jako dugo nismo radili ništa, jednu predstavu koja je baš posvećena deci. Ja sam radila još na početku neke svoje karijere dve dečje operice, međutim ovo je zaista ozbiljno i deca učestvuju u predstavi, što je vrlo bitno. Znači, neće biti samo posmatrači sa strane, već će aktivno učestvovati i mislim da će biti još jedan razlog da se još više zabave i da prihvate operu, ovakvo ozbiljno delo, da prihvate i da zavali. Rad mi je bio fenomenalan, na početku sam se bunila što imam jako malo numera za pevanje, međutim, posle se pokajala i sam shvatila da će imati toliko posla da po cijeli dan Atene ću biti u pozorištu. Da će sve što nekao vaš trčati. Sve što nekao vam, da, trčati kroz cijelu. Stvarno, rad je bio izuzetno lep, saradnja sa kolegama Predivna, moja koleginica Senka Nedeljković je zaista uskakala uvek da mi je bilo najpotrebnije ja njoj, ali ona više meni, pošto sam ja bila i pod virozom, pa joj se ovim putem zahvaljujem. Senka je druga princeza. Tako je, to je još jedna princeza. I mislim zaista da će ovo biti jako uspešna predstava, posvećena i da će jako dugo trajati. Do mene samo stigla informacija, radi se Čalobna Frula, režira Ksenija. Mislim, da ja ne budem dio svega toga, nema šanse. Tako da sam nijako nisam bila planirana za Čalobnu Frulu. Mogu da kažem na lično insistiranje da uspela na podelu i stvarno sam presrećna. Izuzetno volim sa Ksenijom da radim, zato što je jako fleksibilna, ima odlične ideje i pošto je pevača kao umetnika, tako da zaista to je to zadovoljstvo. Želim ovom prilikom da javno podržim naše mlade ljude koje je Ksenija više spomenula i da ih pohvalim koliko su one profesionalno obavljale svoj posao i iako im je ovo prvi, da kažem, profesionalni zadatak, zaista svaku čast velike. Imam samo potrebu sad nešto dodam, Jelena, izvini. Moram da sad objasnim ovo zbog čega. Jelena Končar, prvakinja opere Srpskog narodnog pozorišta. Naravno, uloga koju peva nije pevačkog karaktera. I ja upravo iz tog razloga nisam Jelenu planirao, ali naravno mi je bilo veliko zadovoljstvo kad je ona izrazila želju da učestvuje u našoj predstavi. Samo iz tog razloga je bila preskočena. Izvolite. Sad ne znam što ćemo s mikrofonom. Možeš ovako. Želim samo... Maja Andrić, Papagena. Da, da zaključim... Kako je dobro, dobio si još jednu kafu. Mi svaki put pokazujemo da je pozorište prostor improvizacije. Evo je. Evo je sreda. Prvo samo da se zahvalim na početku da maestru koji već drugi put, da kažem, dozvoljava moj rad i moje učestvovanje u njegovim predstavama. Prošli put je to bila Dženeta u Jurnom napitku, sada je Papagena u Čarobnoj Fruli i meni mnogo znači u stvari svaki, kao mladom pevaču, svaki angažman u operi. Takođe, maestro, hvala vam i eto, ja ću stvarno na premijeri pokušati da opravdam vaše očekivanje. Takođe i velika zahvalnost Kseniji koja ima razumevanja da ja nemam toliko iskustva kao moje stare kolege i da ću onako dati svoj maksimum koliko god ja to mogu. I ne znam šta bi mogla da kažem, osim toga da je Papageno u ovoj predstavi mala uloga, ali svakako ostavlja svoj pečat.
samim tim što ja sam jednom pevam jednu, jedan duet koji je, mogu da kažem slobodno, jedan od najpopularnijih dueta u operskom repertoaru. Ja želim da isto tako kažem, jedva čekam i da sam presrećen što ovo radimo za decu i da je ovo ne samo za mene, mislim za druge moje kolege, ovaj veliki izazov. Hvala. Izvolite. Ne, ako želite nešto da kažete, nije obavezno, pošto sad da ne bude ono to. Pa na cikli smo pre svega želeli da se zahvalimo našoj profesorki Senki, koja nas je ubacila ovakav projekat. Nedeljković. Senki Nedeljković, da. Naravno maestru i Kseniji. I velika nam je čast i zadovoljstvo da radimo sa ovakvim ljudima u ovakvom prostoru. Nekako nikad nismo imali iskustva na ovoj sceni Srpskog narodnog pozorišta i svi su nas tako lepo prihvatili. Mogu samo da kažem da ćemo uživati u subotu i presretno da uđemo uopšte veliku premijeru, pošto se tome nismo nadale. Ne, zaista zahvalni smo i smatram da je ovakav način izvođenja pesme za decu jako dobar način da se približi umetnost deci i da se orkestar stoji na sceni, ovako predstavljaju se instrumenti, zaista smatram da će uživati i... Da ne zvučim kao futboleri, pa onda i super timo, onda se pričana. Ekipa je super, atmosfera je sjajna, pravo je zadovoljstvo bilo raditi ovaj projekt, da ne izdravam nikom posebno, ali stvarno, onako, baš super se. Sanja, evo, da li imate nešto? Ne, ja imam nešto, pošto sad u jednom neformalnom, potpuno neformalnom razgovoru sa Igorom Cijožekom pre početka rada na Čarobnoj fruli, rekao sam šta planiramo i rekao sam da je u podeli, a onda je on meni rekao da nisam. Ne to, nego zašto bi voleo da vidi u podeli. To ja mislim da je isto tako značajno. I ja bih volao Igor, ako možete sada da se prisjetite tog našeg razgovora. Ima svega, ali... Bilo je reči o režiji. Da, suština priče, naravno da u buduće, kad god bude Ksenija bilo šta radila, makar li okopala kukuruz, ja ti uči. I znači bilo šta. Zato što je to, to sam i pričao sa njom, već nekoliko puta istaklo da malo je za ovih 26 godina, koliko sam ja u pozorištu, predstavu u kojima se radilo na ovakav način. Mnogo je verovatno više u drami takvih stvari, kod nas je to retko, to je Pravnik već istakao, tu vrstu istraživačkog bavljenja operskom umetnošću. Tako da, ja sam imao tu sreću ili nesreću, kako gotovo zvučalo, da bude samo 4 puta, to su dve produkcije Boemi i Simon Bocanegra i dve produkcije Ksenije. Obe su bile ženske režisere. A kaži? Da, i Carmina, naravno. Zaboravim se sam u ovom, da kažem, opisnom pravom opisom. Carmina je svensko-orkestarska kantata, vokalna. Kantate u pitanju, tako da nije prava opuska predstava. Izvini, 4.0, i Carmen se je radio sa ženom? Da, ali u ovoj vrsti govorimo bavljenja. Sa svojom nešto. Što sam režim, to je samo ova dva slučaja. Ono što, znači, dalje o režim ne bi trebalo ni da pričam ništa, mislim da je to jasno za ovo što sam rekao, da smo svi uživali i samo ideja postavke nečega za decu je već dovoljna da svako koji je ono voli umetnost pohrli to da radi.
Amadeus Mozarta ispisano ćirilicom. Mislim bismo izmislili šatrovačku. Meni je tu došlo tako dobro lego taj šatrovački kod njega, da u stvari ne bi trebalo se zove Amadeus, nego Amadeus sam. Njega je stvarno Bog voleo i to su u svakoj noti koje je u Čarobnoj guli napisao, to se stvarno vidi. Da, to delo apsolutno ne bi smelo da mi uveđe ni jednu autorsku kuću, pogotovo ne ovako kao što je naša. Hvala Igore, naratori koji imaju vrlo specifičan zadatak, ne samo u smislu definisane zadatka koje imaju, već imaju i različite zadatke u pojedinim predstavama. Ksenija je to nagovestila, dakle postoji nešto što mi kolokvijalno zovemo muška i ženska predstava. U ženskoj predstavi narator je Sanja Nikitišin, Milovan Filipović, nju uzredi. Sanja, jel možeš ti da... Pa da, sad mislim da je, svi pričamo o tome, o saradnji pravne i opere, opere pravne. I mi smo na neki način gosti, Milovan i ja, u ovoj predstavi. I ja ne znam za tebe, Milovan, meni prvo iskustvo da toliko nešto radim. On je oživljen. Da, zato, za mene baš u pravom smislu prvi put ovako neko iskustvo. I toliko uživamo od prve probe, prisutno sam sve vreme i zanosna muzika, zanosni ljudi koji to izvode i na neki način koliko god sam ja u nekoj ulozi naratora koji pokušao da premosti ono što je nejasno u operi deci, odnosno publici, stvarno ovo je pitanje publika za sve, ne samo za decu. Znači, to je i edukativni karakter imamo kao naratori za našu mlađu publiku. Takođe i zabavni, neki dramski. Svaki put primetim kako krene neka proba, progon, predstave, koliko se zanesem i postanem zaista Sanja Nikitiš, a ne narator. Koliko je ta čarobna muzika? Čarobne frule. Jesi, da radi publika. Svaki put. Ja znam da je Ksenija me par puta uvedala kako ja potpuno privatno pratim. Sve preživljavam na sceni i to će tako sigurno biti. I toliko uživam u saradnji i volila bih ono da se to, kao što je Vikica rekao, da to ostane neka praksa. Naravno, ne stalno i tako. I uvek samo tako. Ali toliko je nešto to oplemenilo mene oplemenilo. Mislim da smo mi nekom svojom čarolijom uticali i na naše kolege iz opere i naše muzičare, jer neka čudna fuzija se desila. Mislim da je predivna atmosfera, mislim da su svi negde malo popustili i nisu oko nekim pravilnim nastrojem, što bih ja rekao, muškog carstva i tako dalje, pošto ja imam svoju verziju, imam određene scene, određene uloge, određene arije koje se meni dopadaju, tu je ta razlika u našoj naraciji, ali u suštini oboje veličamo čarobnu frulu i operu i muziku kao najvrhunski umetnost, apsolutno. I za mene divno, predivno iskustvo i žalim što se završava i samo ćemo igrati. Sreća sa pozorištem je što se ništa ne završava premijerom, nego tako tek počinje. Ne, proces probe koje su predivne, u kojima, samo se smenim, uparnja, ne znam, pa nije, vidi, ja osetim energija, vrca na sve strane, nego prosto staćemo se uskoro samo sesti na igranje predstava, ali mislim da ćemo se držati privatno. Pa ili ste nešto novo što se desilo, ta neka približavanje, eto. Hvala. Milovan. Sad, pošto su ovi moji prijatelji koji inače pevaju na sceni, uglavnom pričali, e sad,
nekako bilo logično da ja bi uglavnom pričao na sceni sve nešto otpevao. Ali uskratit ću vam to zadovoljstvo. Pre svega, koji ću kažem, ovo vam je vrlo slično kao kad imate, ne znam, živite u nekom soliteru i viđate svaki dan, recimo, neku komšiju sa osmog sprata, ali živite na drugom i javljate mi se, dobar dan komšija, dobar dan komšija, i prosto ne znate ništa o tom čovjeku. E, tako je, otprilike, i kod nas u SNP. Ovi dragi ljudi rade u umetničkoj jedinici koja se zove opera, nas dvoje radimo u umetničkoj jedinici koja se zove drama i do ovog projekta smo vrlo malo znali jedni od drugih. Na sreću desilo se da se ukaže potreba da svi zajedno sarađujemo na jednom projektu i onda se tu sklapaju i poznanstva i prijateljstva i saznamo više jedni drugima. I mislim da je najvažnija stvar koju možemo da, kako kažem, izvučemo kao jednu beneficiju od ovog projekta je u stvari to međusobno poštovanje. Ja danas imam mnogo više poštovanja prema ovim ljudima, solistima, pevačima u operi nego što sam imao pre, nego što smo počeli da radimo, što ne znači da ga nisam imao naravno, ali ga imam mnogo više. Jer sam zapravo video koliko je težak njihov posao i koliko u stvari je potrebno i dara i rada da bi se opstajalo i ostajalo na sceni. Nešto slično i kod nas i nadam se da je to, da je to uzajamno. I, bilo je i ranije, naravno nije ovo prvi put, da glumci učestvuju u operi i pevači da dođu u dramu i da nam pomogu u našem projektu i bit će toga i u buduće. Naravno, meni je prvo iskustvo i prvi put i jako mi je drago što je tako i jako mi je drago što je to upravo Mozart. Mnogi su govorili već o tome da sad ja da ne ponavljam tuđe reči, ali je zaista to je muzika koju ne možeš da ne voliš, koju prosto nekad kad radiš neku dramsku predstavu pa ti dosade i svoje i tuđe rečenice i više ne možeš ni da slušaš ni da gledaš, e ovde to nije slučaj. Kad god čuješ tu muziku, uvek možeš da je slušaš i uvek možeš da ti bude kao da je prvi put čuješ. Ovako je to veličina njegovog genija i potpuno mi nije problem, recimo, kad Sanja radi svoju probu, da sedim u publici i da ih slušam i da ih gledam, jer je stvarno čarobno, kao što sam naslov predstavio, čarobno. Hvala mi. Ja bih samo još na kraju, pošto vidite da sam logorečan, hteo da kažem da razbijemo malo tu, imam utisak da smo napravili dodatno jednu mistifikaciju, naglašavajući da smo pravili predstavu samo za decu. Kada svirate, pevate Mozarta, pogotovo ono što je highlights u toj nevjerovatnoj operi, vi to ne radite bez obzira na ulogu naratora, samo za decu. To je čarobna muzika, božanska muzika, ona je namijenjena svima. Ja sam uveren da će našu predstavu pohoditi ne samo roditelji sa decom, nego će dolaziti i oni pravi, istinski ljubitelji operske umjetnosti da bi uživali u tim arijama i tim numerama. E sad još jedna stvar, mislim, ko živ, ko mrtav, moguće da će na jesen u ovoj zgradi biti otvoren neki shopping mall, ali ako to se ne dogodi, onda mi planiramo da sledeće sezone, negdje na početku, Mikica će da mi ispravi, pošto ja slabo stojim s datumima, planiramo jedan veliki koncert posvećen Mozartu, gde će najveći deo onoga što će biti izvedeno sa scene Jovan Đorđević Srpskog narodnog pozorišta biti upravo muzika, numere, arije iz Čarobne Frule. Razmišljali smo o tome da napravimo verziju za odrasle u smislu koncertnog izvođenja, međutim, na sastanku sa dvojicom maestra suočio sam se sa udaranjem šakom u sto i ja sam morao,
kao slavi da se povuče, čas. Jednostavno, njihovi argumenti su takvi da su razumni i opravdani, a ako budemo radili čarobnu frulu, veliku, kompletnu, ja već sada ovde javno pozivam Ksenijom da ona to reži. Hvala. Dajte da izađemo prvo mjesta. Sorry, da ćemo ovako zapobući. Dakle, ima pitanja. Igor Burić. Prvo ću problem sažeti jasan, ali malo smo uvijenili. Muška verzija, ženska verzija, skraćena verzija, druga verzija od 7 do 77, istraživanje, instrumenti na sceni, ako ima što mogu da nastavim. Je može neko plastično da nam popiše, jer su te verzije istovremene ili su posebne, zasebne, jesu li, kako, na koji način deca učestvuju u predstavi i šta znači sad sve te još stvari koje su? Evo vam, najdalje. Muška i ženska verzija, odnosno kroz muški i ženski Bogler, radi se samo o uglu iz kojeg se vodi naracije. Znači, muškarac vodi naraciju voleći arije koje pevaju jaki, snažni, autoritativni muškarci. Žena priča priču iz ugla Kraljice noći koja je strasna, moćna, ženska. Tako da, to su dva osnovna polazišta. To se ne dešava u isto vreme. Jednu predstavu vozi muški narator, jednu vozi ženski. Znači, kako, šta, uvek će vam pisati ispod naslova kad budete u budućnosti i kupovali karte koja se igra. Pa, i one su različite malo i u narativnom smislu i u interaktivnom, zato što prosto... Koja je u subotu? U subotu je muška, u ponedeljak je ženska. To je prvo, orkestar je na sceni, mali simfonijski orkestar koji je sa nama, dakle, odnosno sa njima, ja neću biti na sceni, ali na istom nivou. Da, ko zna. Znači, deca sede na praktikablima na kojima su jastuci i svi sede na tome, to je koncept. Znači, ono što smo uradili kao neku mali kompromis, što smo napravili jedno parče, na parčetu scene napravili male kaskade od praktikabala na kojima će biti stolice za ljude koji su mnogo stari, imaju veštački kuk, kako da vam kažem, ne žele da, ne mogu da se napnu da učestvuju, pa kao hoće distancu, ali to je jako... Lako zaste kad su jastuci na narodu. Da, svako da što će svi ostali, znači, ne samo roditelji, nego i ljudi svi koji vole da se dobro provedu, dođu, sednu na jastuke i prate, tu su sad sve, svi zajedno, znači nemam ono, nemam drške, nemam fotelje. A učešće, kog ti pa interaktivno? Nema učešća, sad baš da se traži od deca da nešto konkretno urade u vlogu, da, znamo, ne nije to... Ono što ja ih pitam, oni kako, oni odgovore, nadam se na pesmi. Malo pita, malo odgovore, malo dobiju neke rekvizite sa kojima će takođe da učestvuju. Isto tako dobijaju neke instrukcije kako da određenog lika isprate na određeni način, neću sad da otkrivam, ali dakle, nije ono da ide mikrofon kroz publiku. Šta? Ne, to je bilo predloženo i shvatili smo da je malo, da bi otišlo bravo, zato što bi dugo trajalo. A držimo tu satnicu da sve zajedno upakujemo sat vremena, da to mogu da prate, dakle, i pre školci. Ja sam kada dođeš, pa možda nešto i ocviraš. Niti skračili, nekako ajmo. Slušaj, da se gledaju nekako, da prevarne. Samo ti me nekako. U svakom slučaju, svi izvođači, što muzičari, što pevači su vam na razdaljini od prilike koja od stola ili glas. Tako da je to dobra prilika neko da čujete pevanje iz druge, potpuno iz drugog ugla i druge vrste percepcije. To je super, ja sam imao priliku išao na sceni Srpskog narodnog pozorišta, verovatno pretpostavljate koja je predstava, izmenjam sve na ovom ličnom to vas. Samo ti na... Mi smo svi to bili lični. Sa baletskim igračima, sa prvacima baletskim, kad oni pored vas lete, skaču, igraju, to je stvarno nešto posebno, kad to ja govorim na to. Leteću. Jeste, sam ne zbogljaju, zato su te naše privatne face to na problemu. Da li ima još pitanje, molim vas? Ako ne, predstava je 21. i 19. časova.
Pa dobrodošli. Naravno, shvatili ste da je ovo marketinški trik, da imamo mušku žensku predstavu, da bi svatko dođe da gleda jednu, kupio kartu, postavi za drugu. Ali to su naši štosovi, to je način da preživimo. U svakom slučaju, vas, novinare, kritičare, čekajući karte, jedna se drži pod kontrolom i bit će mi veliko zadovoljstvo da svi zajedno odslušamo i proslavimo čarobnu formulu. Hvala. Hvala.